Mislim da mi je drug umro. Šta ću sad? Nazvat ću ja hitnu. Šta da radim, brat? Halo, hitna. Mislim da mi je drug umro. Da provjerim da li mi kuca srce. Dobro. Sad ću provjeriti. Samo ono natir. Neće se živit. Evo se će glavu. Halo, hitna. Umro je. Dobro. Ništa.